bilo, dakle, osim demonstranata koji izražavaju svoje nezadovoljstvo policija, FTS vas laže. Uopšte ne reaguje. Građani Srbije, FTS vas laže. Sve što kažu, laže. Ugara živa! Ugara živa! Čućemo se nešto kasnije, vidjet ćemo gde ćeš se ti kasnije naći i poći i javiti za večerašnje vesti i večerašnji program. A sada...